Hoodcast 2K25. Poštovanje, dragi gledalci, kao što ste navikli do sad, svakog četvrtka kad sat otkuca 18 časova, vi gledate novu epizodu Hoodcasta. Danas imamo u gostima brata koji za sobom ostavlja trag gde god da se pojavi. Bilo da je u pitanju film, pozorište, serija, muzika, tribina ili zidovi našeg grada. Umetnik u svakom smislu te reči i veliki ljubitelj hip-hop kulture. Dame i gospodo, danas sa nama Viktor Savić. Poštovanje, brate. Hvala na pozivu. Hvala tebi što si došao. Dobra. Kako si, brate, šta ima? Bogu hvala, dobro je. Ili samo Bogu hvala. A sad i da je dobro i da je loše, Bogu hvala, je li tako? Tako je, brate. Da. Nema šta. U suštini, da krenemo s jednim laganim pitanjem, brate. Verujem da si dosta puta pričao na tu temu, ali eto i nama je bilo drago s obzirom da si prvi glumac u Hoodcastu. Volili bismo eto da se dotaknemo glume onako poprilično. Pa eto, kako je sve to počelo, kako si zavoleo glumu i kako si se opredelio da se time baviš, što se kaže? Pa, brate, da, mislim, sad, dosta sam o tome i pričao jer, mislim, to me uglavnom ljudi pitaju vezano za to kako je sve krenulo, onda neću mnogo da davim, ali u principu, ukratko, imao sam pravilo u kući od strane mojih roditelja da moram da se bavim jednim sportom kojim god, dakle nisu bili kao moraš ideš samo jedno treniraš, nego šta god, ali moraš da se baviš sportom. I druga stvar je bila moraš nešto da izabereš, da li će to da bude bilo šta iz sfere umetnosti, mogu da budu i jezici i to, što da me te dve stvari nekako sklanjaju s ulice, jer ipak smo mi odrastali 90-ih godina i hteo ne hteo, brate, ti si u Beogradu odrastao na ulici. Tako da onda, eto, to mi je bio neki drugi izbor. Bilo je da li ću da idem ali to smo i računali kao sport. Sam ja kao hteo sport, trenirao sam rukomet 9 godina i kao tad je Funky G su imali školu džuskanja, kako se to zvalo zvalo se i to repovanje, brate, kao nešto, kao kad tako džuskaš. Nije break dance, nego ono u čemu su oni bili šampioni. I ja sam se kao odlučio za to, oni su mi rekli važi, ali to ti je u sport, ne spada u ovu kategoriju. Kao, okej. I onda sam se odlučio za glumu, čisto eto da nešto onako, nije da sam nešto bio lud za glumom, ali to je bilo kad sam bio recimo 4. razred i to je bio taj drugi izbor. Što kaže Vuk Kostić, to je bilo malo sramota u kraju da kažeš da ideš na glumu i u školi, onda se to dosta i krilo. Znaš, onako, to se ne priča, priča se o sportu. Kakav je generalno razvojni put jednog glumca? U suštini ti krećeš kao mali, opredeliš se, ideš u neku školu glume, nakon toga pretpostavljam fakultet i tako dalje. Jer moraš generalno da prođeš, da kažemo, tu školu, odnosno da li moraš da krećeš kao mali na glumu, nakon toga na fakultet i tako dalje, ili postoji glumaca koji su uspešni, koji nisu prošli taj put, koji su išli skroz nekim drugim putem? Pa i postoji to, ali u manjoj meri. Eto, na primjer, jedan od najboljih naših glumaca, Pavle Vujsić, on je završio fakultet, tako da, znači, i ne mora, ali s druge strane, to je jedan u procenat jako mali tih ljudi. Meni je negde išlo to spontano kada je došlo do toga da ja sam se sve vreme mislio da ću se baviti sportom. Međutim, kako je rukomet u jednom trenutku je prestao da me onako popuštalo, krenulo je da popušta u srednjoj školi kad je krenulo malo jače na ulici. I onda sam prešao na basket i tad to je otprilike period bombardovanja i onako sa rukometa izrastao sam u 8. razredu nekih preko 10 centimetara. I onako bio sam veliki, bio sam dosta jak u odnosu na moju generaciju u tom periodu, srednja škola. I onda sam s rukometa, gde ti jak baš očvrsneš, sam prešao na basket i na basketu sam bio na košarku. I u košarci sam bio u tom trenutku jako dobar, igrao sam za 2 generacije, 2 utakmice dnevno, prosek mi je bio po 20 poena na utakmici i tako dalje, super je to sve išlo, ali je bilo bombardovanje, ovi su se treneri stalno zezali kako ne mogu da me registruju, jer tad nije bilo registracije i svega. I eto, to je bio taj moment kada je trebalo, ali nije, čim je to posle prošlo bombardovanje, sve opet je mene malo sport popustio. Onda je došlo vreme da se upisuje fakultet. Jednostavno nisam bio ni za što drugo spreman. Doduše, upisao sam paralelno višu poslovnu, kao eto, ako slučajno ne prođem na glumi, ali mi nekako gluma bila prava, ne bih mogao, možda bih mogao da upišem, ali ne bih mogao završiti, nema šanse, ili tako neki fakultet i onda je bilo negde najlogičnije da probam na glumi. Sve mi je to bilo nekako logično, ok, ajde, išao sam toliko godina na glumu, 8-9 godina,
sad ide fakultet, ajde probat ću na FDU i probao sam, hvala Bogu, da sam upisao iz prvog i da je to negde bio, eto, sve korak po korak, onda ide pozorište, onda prvo kreneš pozorište. Doduše, ja sam u 7. razredu sam već radio neku emisiju, jer u školi glume u koju sam išao kod Mike Aleksića dolazili su stalno da castinguju za filmove, za emisije, za sve i svašta. I bila je neka emisija na RTS-u o kompjuterima, oni su došli tu, castingovali su, ja sam dobio i tako sam u 7. razredu već vodio tu emisiju na RTS-u. Znači, od malih nogu se zapravo bavim glumom. Da. A brate, igraš u filmovima, serijama i pozorištu. I opet, svaki od tih aspekata je poseban na neki način. Lupom, pozorište je javni nastup, kroz seriju razvijaš neki lik dugo vremena, za film je opet u sat i po vremena, treba da se pokažeš 2 sata, nebitno, ali treba da ostaviš neki trag, da tako kažemo. Šta je tebi najzanimljivije da radiš? Pa pozorište mi je najzanimljivije, jer je to ipak proces gde ti od početka sediš prvo za stolom 10 dana, pa pričate o tom tekstu, prolazite to sve, onda posle idete na scenu, onda je to proces koji traje. I onda je posle i predstava, znači premijera predstave je tek početak života predstave. Ljudi to pogrešno kapiraju pa su kao, eto, premijera, da li je uspešna ili nije. Nije važno, to je tek početak života predstave i onda tek predstava krene da se, tad je postavljena, i krene tek posle toga da se razvija. Nekako meni proces taj duže traje. Nekim glumcima, kao što je bio, na primjer, pokojni Glogi, on od prve čitajuće probe glumi onako kako glumi na 50. izvođenju. Savršeno, razumeš? Ali ja nikad to nisam umeo, niti to, mislim, svako ima svoj neki proces i svoj kako gradiš svoj lik i kako gradiš svoju ulogu. I onda neke stvari tek shvatiš iz igranja. Posle pa promeniš, pa tek, što se kaže, osvojiš. Tako da, pozorište mi je s te strane najzanimljivije. Najviše kao krajnji produkt volim, sad serije, film, više volim nego predstavu. Ali eto, mislim, i tu je, i to može da bude zanimljivo. Ima dosta čekanja i sve ti zavisi od tog, znaš, i kada si profesionalni košarkaš, ili sportista, pa kidaš stalno, ali probudiš se jedan dan kad ti ne ide baš, brate, ne možeš da ubodeš ništa. Bez obzira što znaš da igraš. To se nekad dešava i u glumi, naravno, u svakom poslu. Onda ako ti se to desi baš taj dan snimanja, kada je trebalo nešto da odigraš, neki put si prazan, emotivno, mora da se... Tako da, pogotovo za muškarca, teže je da postignu koncentraciju. Tako da, mislim, stvarno, sve mi je zanimljivo. Sve je zanimljivo na neki drugi način. I kao klinac sam sportove voleo, igrao sam i fudbal, igrao sam mali fudbal turnire, igrao sam po 5 termina nedeljno. Košarku sam obožavao, igrali smo basket u kraju svaki dan, dok je bilo prijave sa ekipe pa ispadanje. Da. Tako da sve mi je bilo zanimljivo, iako su različiti sportovi, tako mi je i ovde zanimljivo, iako je neki različiti tereni. Da, sve ima neko svoje lepo. Pa da. A koliko je teško, brate, ući u lik, stvarno? Razumeš to? Pa da, znaš kako, imaš to teško je, mislim, u principu glumac mora da se kreće, mora da zna što više ljudi, što više miljeja, jednostavno, jer ti ako iz priča to čuješ, ti onda to se kako perica zamišlja. Znači, to na kraju se kako si ti čuo. A ovako, ako se ti krećeš među ljudima i doživiš sve to, onda možeš i da to kasnije preneseš. Za neki emotivni moment u svemu tome je ipak potrebna i koncentracija, a opet i to neko, kako se to zove u glumi, emotivno pamćenje. Znači, neke situacije iz svog života koje si proživeo ili neko blizak tvoj koji je proživeo, a ti si ih doživeo kroz njega, da ih se setiš u određenim trenucima i onda da to... Ali da bi ti to sve pokrenuo, kažem, pogotovo za muškarce je to malo teže, jer nekako ti stalno te nemoj da plačeš, ti si dečak, nemoj da, znači ti negde se ceo život zatvaraš, sad u mom poslu treba se otvaraš. I to onda malo, meni je, na primjer, veća koncentracija potrebna za to. Dešavalo mi se, na primjer, na snimanju, da pokušavam da osvojim koncentraciju ako se ne napravi, ako reditelj ne napravi takvu atmosferu na setu, to je mnogo teško. I onda neko ubaci ti neku pesmu, ovaj namešta svetlo i peva neku pesmu, brate, ti pokušavaš i onda čuješ baš to i onda sve vreme samo verglaš tu pesmu, ćao, pozdraviš se to, znaš. Meni se dešava, na primjer, na nastupu isto. Lupam, rokam sad
naši nastupi su onako poduži, da kažemo, za neki standardan nastup. Nastupi su onako, tipa 2 sata otprilike neki prosek. Brate, izađeš na binu, neka pesma, repuješ, razmišljaš o nekim petnim stvarima. A ti treba kao da se uneseš tu malo, podigneš tu publiku, repuješ i razmišljaš, ono, mehanički ide, što kaže, brate, ja mislim da to kaže noise iskusija. Vilica sama zapamti kao te. Pa da, autopilot, brate. Ti, brate, zamisliš se, razmišljaš o 500 nekih različitih stvari. I jednostavno, mnogo je bitno i što se samih nastupa tiče, eto ja to gledam iz neke naše, iz nekog našeg ugla, u suštini bitno da čovjek bude prisutan. Da jednostavno si u svakom trenutku tu, da znaš otprilike da tebe neko gleda, posmatra, da jednostavno moraš da daš sve od sebe i da se saživiš na celokupnom situaciju. To je ono sad gde se prepliču malo muzika i gluma, gde sad ne moramo da delimo teme, ali to je, na primjer, Tupak, zašto je on meni, GOAT. Bez premca, on pa 10 praznih mesta. Ja ne mogu prosto da verujem, evo možda i ovde vreme da se o tome priča, kako gledam ove razne podcaste američke, gledam ove njihove neke emisije kada selektuju. Brate, ja uopšte ne razumem kako ljudi, znači ne znam, baš često stave DMX i Tupak. Baš često ljudi kažu kao DMX, kao. Meni je to, ja sam šokiran time. Brate, meni su njih dvojica poprilično slični. Brate, znam, ali vidi. Malo je DMX realno jednodimenzionalniji u odnosu na Tupak. Brate, jer DMX je ono klasična dog priča, ulica i tako dalje. Dok je Paki odgovorio na mnogo više nekih tema. Naprimer, kao što su neke ljubavne pesme, kao što su neke pesme za za ulicu, za politiku. Jeste, i emocija je... To je to, zbog toga moraš da si prisutan. To je baš zato sam teo kažem Pak, brate, jer on tako iznese tu svoju pesmu da na kraju, brate, ti se ili naježiš ili rastužiš i pogodite. Naprimjer, to kod nas ume džus, ako mene pitate. Znaš, da uradi. Ali to je to glumački, kada on glumački doživi i proživi to i to iznese u svojoj pesmi. Tako je. I nekako je on... Da, tu energiju koju je prenosio samo po sebi, ti nisi morao bukvalno da razumeš nijednu reč koju on izgovara. Jednostavno, energijom ti prenosi neku emociju. To je bukvalno... Ne znam kako bih to drugačije opisao, ali jednostavno čovek ti dočarava sve svojom energijom. Znači ti malte ne, da li znaš engleski, ne znaš i tako dalje, okej. Naravno, bolje je ako razumeš to o čemu priča. Ali bukvalno ti svojom energijom dočarava sve šta i kako. O čemu on zapravo u toj pesmi repuje i šta hoće da kaže. To meni se dešavalo, izvini, molim te, za NTM, o francuskom. Brate, ja francuski ne znam jednu reč. Ali osetiš. Sve ih razumem, brate. Naravno. Sve osetim, brate. Baš, ne znam kako bih objasnio, ali ta energija koju prenose... Pa evo sad ću ti kažem kako, znači, evo sad se opet vraćam na glumu. Moj pokojni profesor Vlada Jeftović, on je napravio je radionicu koja se zvala Maslina i poenta radionice je bila iz svih zemalja sveta koje se prijave, a prijavljivali su se sa svih strana, izmešaju se, dakle, dogovori se, na primjer, radi se Šekspir, Galeb, scena Nina Trepljev i svi uzmu i spreme to na svom jeziku. Izmešaju se profesori, ja sam, na primjer, radio, u Valenciji smo bili na toj radionici, dok sam ja studirao, ja sam radio, profesor je bio Francuz, koji reč engleskog neće da izgovori. Moja partnerka je bila Portugalka. I ona na portugalskom priča, ja pričam na srpskom, znači istu scenu radimo i profesor koji nas vodi, kog ništa nisam razumeo, niti on hteo, on je razumeo, ali neće Francuzi da... Brate, poenta te radionice je zapravo bila radnja. Dakle, to ti je na FDU prva godina se radi radnja, druga godina je lik. Radnja, bez radnje glumac ne može funkcioniše. Dakle, ovo sve ostalo je manje ili više bitno, ali nema veze. Radnja je najvažnija, a to je upravo to. Dakle, ti razumeš scenu i mi se razumemo i publika razume iz dva jezika koja su potpuno njemu nerazumljiva, na primjer. A to je baš zbog toga. Jer ti tačno znaš šta radiš i šta govoriš. To je to zato tebe ti Francuzi pogode. To je naravno emotivno, jer se u to uključi emocije. Ne znam, na primjer, ima Are You Still Down na tom albumu, pa ona pesma Mama Raise a Hell Raise, Taša, kad priča o Taši, na kraju on toliko, na kraju, poslednji trenutak pesme, odahne, brate, i ti sa njim, znaš, to je... Znaš ko to isto ima jako dobro? Kendrick Lamar. Ima, u jednom trenutku je lagan, pa ga onda zareži, pa onda ga razvuče, pa tako da on je... Dobro, to je Compton, mislim, to je West Coast, ja sam West Coast. Isto, brate, West Coast barave. Iz Bosne, brate, Bruda, isto to dobro radi.
To ste ovih Nisi, brate, ali to ti je u stvari, oni rade crtani film i taj Bruda ti je lik iz crtanog filma, brate. Koji repuje, brate. A znaš kako repuje, brate? I sve sarkazam, on je kriminalac kao iz Sarajeva i lik repuje kao o svim tim krimi radnjama, ali znaš kako on to prenosi, to je znači da umreš od smeha. I tačno te oscilacije ima u glasu da ide lagano, pa kako tenzija raste kroz tekst, tako se i on podiže i kreće da besni, ulazi u šizofreniju, maludilo je. Ali u suštini... Dobro, meni ja kažem, Juice, na primjer, ne znam da li je to Hip Hopium 3, ne znam, ona pesma, a mislim ima masu takvih pesama, ali za doručak, gdje on priča, ne znam, jeste to slušali? Da, to je trojka, da. Pa gde ima ono, za doručak ću jesti tost kao da je post, stajeću na Prokupu, istrtaću voz, i onda ide ono, pobego bih od svega, svaka ulica me kida, pun sam besa, jer sam to što jesam, a pre toga priča kako ne ide nigde, ostaje ovde. Znači, to je taj lom emotivni gde ti isto, brate, doživiš sve to šta ti on, znaš, kako on to prenosi i izbacuje. Mislim, ja to volim, ne kažem da, znaš, nije to jedini rep i nije to jedini pravac u repu, ali ja volim to kada se glumački, kada preneseš ono emocije. Pa i kod nas Juice definitivno da najbolje prenosi tu emociju. I na Hip Hopiumu Kecu, brate, po meni ima najviše stvari gde to ono tako i kako je, pobedni, ko će to da plati. To su druga, treća, četvrta, peta, ono. Da, jeste. Brate, da se vratimo još malo na glumu. Nedavno je izašao film Megdan, mislim koliko ima, možda godinu dana, je li tako? Pa sad, da, nema još godinu dana, da, ali da. Znači, dotakli smo se i sporta, dotakli smo se glume, u tom filmu je objedinjeno, da kažemo, to je neka sportska tematika, u suštini prati život i karijeru jednog MMA borca. Tako da, eto, to je poprilično zanimljivo, s obzirom da nema mnogo filmova na ovim prostorima koji se bave tako tom nekom sportskom tematikom, bar ja koliko sam primetio. Htio sam da te pitam koliko je teško pripremiti se za takvu neku ulogu, koliko to zahteva, prosto verujem da moraš i dosta da budeš i u treningu i fizički i tako dalje, da se saživiš sa tom ulogom, koliko ti je bilo teško da izneseš tu ulogu? Vidi, znaš kako, znate i sami, sve u čemu uživaš na kraju ti ni uopšte nije teško, koliko god da je zapravo teško i da ti imaš tu odricanje i sve. Ja sam tu malo pojačao treninge sa našim bratom Sinom, lako do forme. Pozdrav za sina. Pozdrav za brata. Za brata. Tu smo, pojačali smo treninge. U stvari, uhvatio sam kontinuitet treninga, jer meni je to najveći problem zbog mog posla, da i predstava i proba, da imam neki kontinuitet. Tu, pošto sam znao šta me čeka, uhvatili smo neki kontinuitet, spremali smo se godinu dana u kontinuitetu i pored toga, eto, nažalost, imao sam samo 3 treninga kickboksa, što je i na kraju ispalo okej, jer zbog svih tih sportova kojima sam se bavio, negde mi je ta leva i desna strana dobro razvijena, i snowboarda koji vozim, ipak i za to ti treba leva, desna strana. I onda, okej, mislim da bi to mnogo sve otišlo na viši nivo. Nažalost, eto, zbog svega šta radiš paralelno sa tim, nisam imao ko u Hollywoodu, okej, aj sad se spremam kao onaj, kako se zove, on je glumac koji je na kraju postao MMA borac, brate, i osvojio je ovaj hollywoodski, jao bože, Mad Max igra, nije ni važno, znaće ljudi. On je na kraju iz tih svojih, iz pripreme za ulogu i otišao u sport i osvojio je neka takmičenja. Znači, to na taj način bi trebalo da se radi, ali kod nas to, nažalost, nije tako. Međutim, eto, mislim, teško jeste, ali no pain, no gain, ali sve što te negde ispunjava, na kraju te ispunjava, znači nije teško. Jasno, brate. Nema šta, mislim, u suštini, verujem i da ti se i MMA ko sport sam približio kroz tu ulogu, da si prosto zavolao. Mi smo isto trenirali par godina, čak i dalje, eto da kažem, rekreativno. Rokamo MMA sa Fight Companyjem, Saom Lazićem, Basom Bakočevićem i tako dalje. Da. Brate, šta dobro, ja sam više uvek bio za ono K1, meni je to bilo takmičenje. Stand-up klasično. Da. K1 i onih godina, brate, kakav je bio... Brate, ono je bilo kao igrica, brate, ono imaš svoje heroje. Samo dođe, dupli dek i rokanje, brate. Da. Na kraju je Remi bio ovde u filmu, u Megdanu, Remi Bunjacki. On mi je bio ono iz tog sporta broj 1. I on je, kad je gledao, pošto je snimao tu, pitao je kao ovaj dečko koliko se on bavi glumom, kao pitao je ove, kao koliko dugo već je on je u sportu, pa kao ne, on je glumac, nema veze sa... Što je meni bilo, brate, to je to, više ne mora niko ništa mi kaže, hvala. Ali dobro, tebi je prednost isto što si stvarno ceo život, brate, ceo život si u sport proburio. Pa jeste, pa basket, pa... Tako je. Brate, kada biraš uloge, to jest kada dobiješ ponudu za ulogu, jel se dešava da je odbijaš
Jel se dešava, ili imaš neke kriterijume po kojima, da kažemo, biraš ulogu i pristaješ hoću, neću i tako dalje? Imam, naravno, da. Mislim, gomilu uloga sam odbio i ne kajem se ni zbog jedne. Jednostavno, prvenstveno nekako gledam neki moral i poruku koju taj film šalje. Dakle, nije mi problem da igram negativca, nije mi problem da igram nešto što u principu s čim se ne slažem, ali ukoliko je to na pravi način postavljeno u tom filmu. Dakle, ukoliko je kritika tog lika ili ukoliko je film na kraju ima neku pozitivnu poruku. Ako nema i ako je to čisto, da ne pričamo o nekim to antisrpskim forama, to ne prihvatam, to ne bi prihvatio nikad. Što ne znači da ne može ti se desi da te prevari cela priča, da to izgleda upakovano, da je to okej, a da na kraju ispadne nešto drugo. Hvala Bogu, za sad mi se to nije desilo. Ali ipak mislim da umetnost treba da pokreće, dakle, može da pokreće, može i da šokira, može sve, ali ipak mislim da treba da negde, po mom mišljenju, da treba negde da ulepšava stvarnost i da šalje neku pozitivnu poruku omladini. Mislim da to dosta ima. Često, ne možeš ti tu često ljudi to ne shvataju. Meni, na primjer, kad smo Šišanje radili, to je jedna kritika društva, meni su prilazili i zapravo kritika tog, nije kritika fazona, svi smo mi prošli u školi, ovi su bili reperi, ovi su bili punkeri, ovi su bili skinsi, ovi su bili... Šišanje malo falilo da postane skins, sreća, izvim što sam te... Zbog Šišanja? Sreća moj, brate, da nisu imali kući para da mi kupe Martinki i Fajerku, od tad imam bak da se šišam na novu kući, majke mi. Pa da, ali razumeš, ali to ti kažem, klinaci i to je, znači, ipak ide iz kuće dosta toga, razumeš, ipak tebe negde mora da usmeri to, nije sad ako te film sam promeni ali je velika odgovornost na svakom umetniku da li će da sablazni nekoga. Sablazni, vi znate o čemu pričamo. Naravno. Znaš, tako da iz te perspektive pravoslavlja, iz te perspektive poruke u tom smislu, to je ipak najvažnije. Meni se desilo to da su mi prišli neki skinsi i kao, brate, mi smo zbog tebe postali skinsi. Brate, to je na moju dušu, brate. Razumeš, niste drugari skapirali film, ali... Svaka čast. Da. Dobro, šta ćeš, brate? Brate, sad kad smo se dotakli malo te teme, evo, mislim, odgovorio si sam da se preispituješ po pitanju toga, da jednostavno biraš neke uloge na osnovu toga da li su, da kažemo, po tvojim nekim kriterijumama ispravne ili nisu. S obzirom da, brate, smo, mislim, jednostavno odrasli svi na rap muzici, koja je poprilično onako nasilna i, da kažemo, poprilično je, u suštini, poprilično je direktna, da kažemo. I, naravno, gluma i film koji je isto takav, da kažemo, većini slučajeva. Kako se to sa liturgijskim životom, da kažem, uklapa i da li gledaš da jednostavno to... Jer, pravo da ti kažem, ja ulazim nekad u preispitivanja, ta neka i, na primjer, dođem u situaciju da preslušavam neku našu pesmu i budem u fazonu, brate, jesam ja normalno što ja pričam? Da, razumeš. Razumem, brate, pa nije Nije lagano. Baš nije lagano, zato što nekako ipak smo mi, ipak živiš u ovom svetu, ipak si zadojen nekim svetovnim, brate, mrakovima, zato ja kažem najčešće, najviše provodimo vremena u mraku, brate, i to ulica i sve, šta je to nego mrak. Zato nije ni dobro, s jedne strane jeste, ulica je nas sve podigla i ulica ti je negde zadebljala kožu, ali sad veličanje ulice, znaš, sad ti da stvaraš neki narativ kao ljudi, idite na ulicu i radite sve što smo mi radili, mislim, mi smo, drugačije to bilo nekada, drugačije sada. Drugačije je bilo i kad su naši bili mladi, kad smo mi bili mladi, naravno, stalno se to negde menja, ali danas ipak smo mi proveli vreme ja nisam izlazio, ako si odrastao u kraju, ako si odrastao u centru, ti si sedeo po kafićima. Mi nikad nismo sedeli u kafiću, brate. Evo ovo mi je najudobnije nešto što postoji. Znači, celu noć, brate. Pa ne, ali izađeš u 9 uveče, dođeš kući u 5 ujutru, brate, celu noć sediš na klupi. Ili na nastavnu. To sam odmah teo vas pitam, brate, mogu da sedem gore. Da, ali da, sad tu jeste, slažem se, sve ipak, problem je što tebe negde, mi smo odrasli 90-ih, tebe i dalje negde ti kad čuješ te pesme za koje ja tvrdim da su
taj mainstream tada i mainstream sada ne može se porediti. I kad pustiš, pa ljudi mi kažu, jeste, a šta je kralj kokaina? Onda ja ljudima kažem, pa čekaj, brate, vi niste razumeli pesmu. On kaže, rodit ćeš mu sina kralja kokaina. Znači, brate, on poziva da ona ne ide s njim, jer je on kralj kokaina. A ljudi to površno doživljavaju, ali ajde, ti kad pogledaš sve ostale pesme, sve pesme su ljubavne, sve su neki ljubavni problemi, emocije, ali tebe to opet povezuje za to neko vreme i ti doživiš neku vrstu uzbuđenja zbog toga i kao i ovo što pričamo, ulica, pa tekstovi, pa, brate, šta ja da kažem, ja slušam ono Brother Lynch, jel znate? O, kako ne znam. Tebra, ono, sick made music, psihopata, ono, brate, ludaci totalni. Totalni ludaci, tebra, ja njih, a kidaj. Brother Lynch. Hang Brother Lynch. Brother Lynch Hang, da. Brother Lynch Hang, da. Brate, ja njih, ono, baš gotivim, a tekstovi, ne daj Bože, brate. Da, brate, ludaci, brate. Ghetto Boys isto, brate. Minor Lunatic, brate. Brate, bolesnici, brate, to kao. Jeste, brate, da. Kad priča, mislim, ona, ajde, ne moramo sad da ne moramo da sablažnjamo, ali jeste i tu se negde opirem, razumeš, negde te ono vraćate u neko detinjstvo i ti imaš tebe neke druge emocije vezuju uspomena za sve to što si proživeo tad, ali opet kad ti to staviš na papir, što ti kažeš, šta bre, ovo slušam, jer sam ja bre normalan, brate, razumeš? Jeste, ali prosto, ne znam kako bih rekao, ja nekako uspem koliko toliko da od te muzike se ogradim u smislu da neću sad idem da primenjujem ako to slušam i ako se na to ložim, da jednostavno ide sve jako bitno da ljudi skapiraju, pogotovo deca, da ne treba ti to što si čuo, okej, ti imaš kao umetnik neku slobodu da kažeš šta ti misliš u tom trenutku i tako dalje, da budeš kreativan i sve ostalo, ali ne bi trebalo deca da gledaju kao nekog umetnika koji u pesmi rekao ne znam nija šta, za nekog svog uzora i da doživljavaju njega kao nešto što je ispravno i nešto što je kao najviše moguće zato što ti je on muzički uzor ili nešto. Jeste, pa to je 50, malo pre smo ga pomenjali, on je rekao kad su ga to pitali kao, eto, takve poruke, takve kao šta mislite kako kao vi na taj način utičete na decu i to. On je rekao, ako vi očekujete da ja vama vaspitavam decu, onda ste vi u ozbiljnom problemu. Pa jeste. Ti razumeš, mislim, ipak ne treba da se oslanja roditelji, treba sve te iz kuće. Brate, evo, mi smo kao klinci slušali Prti BG, nemam pojma, Prti BG koji je možda i tvrđio s 50 Centa, da se razumemo. Brate, to, i to poprilično. Brate, jednostavno, ja ne osjećam, mislim sad, nisam iskreno nešto zalazi u te neke poruke i tako dalje o kojima oni repuju. Ali, brate, definitivno da je uticaj bio ogroman. Znači, ono u smislu da je jednostavno, ja sam se sekao na Prti BG, što se kaže, brate. Kako ne, brate, ja sam, baš sam sa Ajsom pričao, bili smo sad u skijanju, pa, brate, tablica množenja who is the best, jebote, mi smo svi počeli da duvamo u kraju zbog toga, brate, to je bila himna. Da, pustiš pesmu, da, ja se sećam u srednjoj školi, pišem, bio na fizici, i piše, to je učionica naravno koju svi dele, ja pišem na stolu može kafa, može vutra, to nas budi svakog jutra, Niti sam bio u tom gasu, niti duvam ujutru, niti, ali, brate, to živiš, to može kafa, može vutra, to nas budi svakog jutra, dolazim sledeće nedelja, neko napisao, da, ako si narkom. Ali to je to, brate, na tome si odrastao i mislim i dosta i jeste to uticalo u tom trenutku na... Kako ne, pogotovo kad si dete, brate. Ja sećam, mi, na primjer, klinici kad smo bili 12-13 godina, Looney Tunes smo se zvali. Sam misli koliko je to kreativno bilo. Da. I onda kao, snimamo kod mene rap gajbi, brate, kod nas nije duvo. Mi smo repovali već... Čekaj, izbacivali vi nešto tad? Pa imamo. To je baš poznato. Snimili smo 50 pesama, ali izbacili smo 2-3. Da. Looney Tunes baš mi je poznato, brate, to kao mislim... A ne, pa to su ti ovi junaci crtani. Ne, znam, nego iz repa mi je baš poznato da je. Moguće da sam zakačio, brate. Moguće. Kačili smo i mi par puta, jeste. Da. Brate, kako nastaje tvoja ljubav prema muzici i kako se ti odlučio? Nisi završio. Da, nisi završio za Looney Tunes. Da, za Looney Tunes, da. Brate, mi smo ti, znači, u suštini repovali o tome kako duvamo i kako ne znam šta radimo. Ništa od toga nismo radili. Da. Bili smo deca. Nego jednostavno si pod uticajem kao to je in, to tako treba. Čadili smo čaj od dane, jesmo, majke. Tako da, brate, to ti je bila ta klinačka priča, ti se ložiš na to, brate, to ti kao, znaš, ako je to rekao tvoj reper, neki koji ti je omiljeni, to mora da je nešto mnogo dobro i mnogo ispravno. Ti se saživiš na tom projektu od samog starta, pojma nemaš niti o čemu se radi, niti šta je to, niti kako... Jeste, negdje treba stvarno predstaviti ljudima da ne da smo, eto, mi opet iz naše pravoslavne priče, brate, ko zna, ti znaš da možda se ispovedaš, brate, svaki dan, svaki dan. Znači, ja ne treba da budem uzor nekom, možda neke poruke koje ja prenesem, ali ima opet, lekaru prvo sebe izleči, pa prenosi poruke i ja stvarno, svi se trudimo to da radimo, ali
ne da smo grešni, ne da smo pogrešni, ne da smo, znači ne treba da budemo na taj način uzor nikome. Apsolutno. Znaš šta je isto? Ovo što ste rekli za 50-a, kad je rekao, kad se ograđivao, ono, ako ja vas pitam vam, decu, ono, u problemu ste. Znaš šta, to je okej u normalnim porodicama, gde deca rastu u normalnim okolnostima. Opet, kod nas ima i dosta rasturenih porodica, dosta su zapostavljena deca. I tu muzika ima dobar utjecaj. Kako ne, brate, pa muzika ti je, meni muzika umetnost od svih umetnosti broj 1 u smislu koja ti pogađa emociju. Meni je broj 1, dakle, kada si nešto u downu, pa te digne, pa kada si ovako, pa te izloži na ovu stranu, pa te izloži, baš je, mislim, opasno je. Evo to konkretno za Brother Lynch, ja sam rekao klinac njih, ne znam, se sećate, vi ste, koji ste godište? 95. Ne sećate se vi, bio je Napster. To je bilo, MySpace, Napster. Napster je bio platforma koja je, to je bilo pre bombardovanja, koja je, ti se dopisuješ, znači svako svoju muziku koju ima na kompu tu otključa i stavi, i ljudi iz celog sveta šeruju svoju muziku. I ti skidaš muziku, deliš muziku s ljudima, ali imaš pored i chat. Ja se sećam, ja se kao klinac, brate, još i engleski ne znam dobro, ali slušao sam ceo život to strani rap i onda od kad sam mali bio i onda opet znaš, ja se dopisujem sa nekim Meksikancem iz Comptona. Ja bi upozorno, čekaj, brate, je li ovo moguće? Šta se dešava? Ja sad sedim u Beogradu, dopisujem se s nekim likom iz Comptona. I on kao, rap, krenuli da pričamo nešto i on krenuli da šerujemo muziku. Ja njemu poslao, ne znam, slao sam mu Full Moon, ja mislim da je to bilo u tom periodu, Who is the best, naravno, Robin Hood, ne znam šta je bilo. On meni između ostalog Brother Lynch. Ja odlepim Brother Lynch, brate, ti znaš koji su to tekstovi, ja dete, brate. Mislim, oni stvarno kidaju, oni su sa 8-om radili, meni je 8, posle Paka broj 2. Brate, meni je 8, najjača glava. Broj 2. Meni je, brate, 8-ara je najjača glava, brate. Isti je, brate. Isti, šulji i dalje ziku, brate, i dalje šulji ziku, brate. Jedan najjačih, brate, ikada. Jeste, i to je ono pravi vest, brate, da. On mi je, brate, nema šta, on mi je, brate, njega doživljavam ko, tako mi isto, na primjer, i Bogdan Bogdanović. Njih doživljavam ko rođenu braću. Ono, bukvalno, iako Bogdana sam jednom u životu video, a, brate, MC8 taj nikad, mislim, nema šta. Ali, brate, doživljavam ga kao da mi... Ali Vox je radio sa MC8. Da, ozbiljno. Vox je radio i sa Big Prodigyjem iz South Central Cartela. Jeste, znaš da je meni Big... Sa Spice One-om isto. Sa Spice One-om, da, Spice One isto, pa dobro, i Spice One, ono, kao brat. Znaš da je Big Prode mi je preko Voxa napravio neku matricu i poslao mi, dopisivao sam se s njim i nikad tu matricu nisam na kraju iskoristio. A sad je Ice-T kačio Voxa. Sad ga je kačio, dobro pre 10 dana. Vox mi šalje, šerovo me Ice-T. Vox nešto repuje, ono, njegovo... Carski, brate. Da. Carski, brate. I si ispratio ove nove West Sidere? Ovaj Doggy Style i, ne znam, Bishop Snow? I si slušao njih? Ne. Poslušaj, brate. Oni su ti bukvalno onako mlađi likovi koji bukvalno vraćaju taj West Side, taj pravi West Side. Tako da, zujalice, baslinije, one sve, znači, baš su gotivni i baš su burazeri, brate. Ovaj Bishop Snow je nagruvan kao bike, brate, ovako, i uvek je namršten, ali repuje isto ubija, brate, i sve su mu neke zujalice, baslinije, neka ludila, tako da... Da, ne, ima toga, znaš šta je najluđe? Švarc, znate Švarc? Da. Švarc, ono, najveći kolekcionar, brate, West Side-a, brate, bukvalno čovjek zna sve. On je meni toliko tih nekih underground otključao koji su, to sad ja slušam, to dan danas, fazon, to je neverovatno šta tu sve ima, to je meni blago. Jesi slušao možda Folk Clips Eclipse se zove? Ne. Kako mu se zove album, sad ću ti kažem, Just Be Thankful. Znaš kakav je, brate? Pravoslavac. Stvarno? Znači, 100% je pravoslavac. Veruj mi, brate. Just be thankful, brate. Znaš kakav burazer, brate. Poslaćeš mi sve to, Hoću, brate, on ti je. Znaš kakva legenda. Njega su, nažalost, ubili, ja mislim da je 25 godina, imao isto iz Comptona. Da. I, brate, bio je jedan od... Ne znam da li je bio vođa Cripsa, ali je bio član. Ono, bio je u Cripsima, brate. I ubili su ga. I u suštini sva mu je takva muzika, ono... Ne znam kako bih rekao. Meni pravoslavno. Crips i Blaci, onaj album zajednički, što su par nekih uradili. Begging on Wax, ja mislim se zove. Jeste. Oni su, brate, isto, to je carstvo. Da, kidanje. I tu se prozivaju, brate, koliko sam ja skoro. Tu se prozivaju, ali da. Ali kao, htjeli su kao zajednički projekat. Zajedno i ono omot, oni stoje ovi ovamo. Jako, brate, da. A za muziku pitao si me to, dakle... Da, jeste. Pa znaš šta, meni je, ja sam iz muzičke porodice, meni je ćale bluzer i mama mi je stvarno ceo život u muzici, ona je više bila taj hippie fazon i onda su oni pokrivali apsolutno sve od tog roka u najširem smislu te reči. Ja sam odrastao na tome, ja kad sam bio klinac,
u vrtić kad sam išao, meni su bili, kad me pitaju kao koji su ti, šta slušaš, ja sam nabrajao ono Cure, Sisters of Mercy, Yellow, Talking Heads, meni su to bili kao klincu ovolikom, ono 4-5 godina, to sam slušao, to mi je bilo nešto omiljeno, i dalje volim. Ali tu je negde pa onda kroz tu Ćaletovu muziku blues se otvorio, mislim sve to ima veze i sa negde sam sve, na kraju sam ja izabrao svoj pravac kao klinac, baš osnovna škola, ono 3. razred. I to dosta zahvaljujući, ne računam ove strane, ali Funky G, na primjer, prvi album, to je ono Pištalice, ne znam jeste slušali prvi album Funky G-a? Ja nisam mislio. Vrate, ono kad ne mogu da napustim grad, Funky G, brate, to je ono, rap fazon bio skroz, pogotovo to kad si klinac, pa ti onako malo jednostavnije da uđeš, to je, na primjer, 93. 4. I tako da sam onda ja tu negde iskristalisao svoj pravac, ali zbog tog funka, bluza sam više voleo West Coast, da, G-Funk, brate. West Side is the best side. Da, jeste, brate. Mislim, nema šta i evo, ako kao nabrajam Tupac, MC8, Bone Thugsy, su mi... Ali dobro, Bone Thugsy su East Side, mislim, ali kao da su West. Da, oni su baš East Side, Cleveland. Da, Cleveland. Cleveland je East Side, East Side, East Side. Eto, da, ali oni su, da, nije to, oni su isto muzički, nisu semplovi kao, ali, na primjer, Mobb Deep mi je, posle svega ovog što sam nabrojao, možda se i tu negde meša sa tim Mobb Deep, oni su mi, kraj. Mislim, ti albumi... A Mobb Deep East Side. East Side, da. To je taj boom bap zvuk, u stvari. Taj malo tvrđi, da kažem. Pa, znaš šta, to je više se oslanja na semplovanje, a ovi su više, klaviri, basevi, G-funk, muzika, brate, više je muzički. I negde ima ovo je sunce, ja to stalno objašnjam ljudima, ovo je sunce, oni su stalno majice, šorcevi, brate, voze se kabrioleti, po plažama. I po palme i ostalo, ovi New York, brate, hladno, da, bukvalno jesen zima, da. To je to. Da, to je to. Ja sam tako i slušao u suštini repčinu, jesen zima, East Side, lepo vreme, West Side. Jeste. Tako da. Brate, u kom trenutku donosiš tu odluku malo i da se oprobaš u repu, brate? Pa vidi, znaš šta, u jednom trenutku je toliko je naša rep scena pala. Znači, bio je taj ta neka tampon zona, moment, jedan gdje svi su odustajali jer opravdano, znači, ja nikog ne kritikujem tu, potpuno opravdano, jer su krenuli finansijski da se cene neki trash sound u tom smislu. I onda su ljudi, neki ove generacije što sam ja slušao Who is the Best i to, oni su malo Kiza, Robin Hood i ostalo, oni su prestajali malo da se bave time, gru, malo su popuštali, ovi novi su negde krenuli Juicy u tom trenutku iz očaja, čovek, brate, toliko radi, živi taj rep, bukvalno, on je hip-hop u fullu, sa sve ulicom, crtanjem grafita, svim, tekstovi, muzika, ali, brate, to njemu finansijski živi, brate, u bedi čovek od toga, ne može da naplati to. Onda su krenuli se pojavljuju taj neki novi zvuk koji je bio jeziv, i ja sam negde iz očaja, to je bilo, čekaj, brate, da li je moguće da se razumemo, rep je kad sam ja bio klinac u mojoj školi, na prste jedne ruke smo mogli nabrojimo ko u školi sluša rep. Znači, bio je uvek underground. Ali, opet, eto sa Who is the Best, oni su bili gradske face i držali su se uvek opet undergrounde, oni su za sebe isto pričali nikad mainstream, uvek underground, ali krenulo je to malo neki turbo folk, nešto je odlazilo u to i već je krenulo da odlazi rep u tom smeru. I ja sam iz očaja bio, čekaj, pa ne, moram da negde odbranim to, da se borim. Naravno, bili su tu Bad Copy, bili su tu Prti, oni su uvek držali svoje, ali niko se nije novi nešto pojavljivao. I ja sam bio kao, čekaj, ne, moram sad ću se uključim, ne zbog sebe i da bi ja tu bio nešto, nego jednostavno možda kao nekog pokrenem ja, možda neko zbog mene i onda me prevaziđe što sam priželjkivao. Na kraju, hvala Bogu, to se i desilo. Pojavili ste se vi, pojavio se Smoke, pojavili su se sad tu neki razni ljudi koji opet održavaju taj old school rap. I eto, zbog toga je zapravo krenulo. Onda kad sam bio iz očaja toga, pa rekao, čekaj, brate, mislim, naslušan sam repa, po ceo dan slušam rep i dan danas,
I nikad nisam pisao, nikad se nisam u tome probao, kao da probam i vidim da mi je nešto išlo. Čak u toj prvoj pesmi sam bio u zonu, okej, brate, pa ovo ide, nisam očekivao, znaš, mogu kažem sve što mislim, I onda, eto, malo po malo, moji drugari iz kraja s kojima, iz osnovne škole s kojima se dalje družim, ceo život su svirali, oni su neki funk radili, ali su slušali između ostalog i rap. Onda smo krenuli zajedno da radimo malo live, isto iz ovako bleje, kao da ne bude destruktivna bleja, nego da bude kreativna bleja. Uvek smo to pričali, ajde nešto kad se ceo život već družimo i radimo sve i svašta. Na kraju je tako su i nastali ljubav, projekat ceo, bit, žurke, sve radim sa ljudima sa kojima sam odrastao iz istog razloga, kao ajde da budemo kreativni u bleji, što je jako važno. I onda je tako došlo i do muzike. Aj napravimo jednu pesmu, aj napravimo drugu pesmu. I onda se malo po malo krenulo da se otvara. Mislim, mi nemamo, svako od njih ima svoje poslove i radimo još 100 stvari pored toga. Onda ne stižemo time da se bavimo baš onako, ali, brate, negde smo svoje neke snove ostvarili. Na Exit su nazvali, to jest tad su mene pozvali opet zbog poruke koju sam slao, ne zbog, Noiz mi je bio to prebacio kao, brate, mrzeo sam te, kaže, pozvali su tebe za Wu-Tanga, nisu nas, što je nepravedno prema njima, razumeš, opet husi, ali ja rekao šta da radim, brate, jer tad izašla meni pesma za klince i bila je poruka, to je bilo pre onoga u Ribnikaru, tragedija, gde sam ja pričao, nemoj se čudite što se deca ubijaju, jer takvu im poruku šaljemo kroz medije, onda se na kraju to desilo i ta poruka je negde bila zdrava. I onda su ovi sa Exita su me pozvali i bili su u zonu, ok, zbog poruke i toga, te zovemo i, brate, meni je to bilo stvarno. Main stage bio, tako? Main stage pre Wu-Tanga, brate, znači Wu-Tang i Onyx. Pa da, sa svom braćom našom, koje ja ceo život stvarno gledam kao uzore u repu. Da, Onyx ja nisam toliko bio, to je više mi smo to zvali basket rap. Nisam bio toliko u tome, ali da, Wu-Tang, brate, šta da pričam. I mogu vam reći, evo sad, da se malo osvrnem na to, verujte mi, kad se to približilo, ja sam bio u fazonu, šta je meni ovo u životu trebalo, brate? Što, trema i to ili? Trema i to? Trema, ali znaš na kom nivou, brate, znaš zašto? Zato što, jer ipak drugačije. Ja u mom poslu, kada ljudi me pitaju šta se dešava kad zaboraviš tekst. Kad zaboravim tekst, ja znam priču i važno je da znaš priču, važno je da znam šta može se desiti. Ja kroz improvizaciju mogu opet da dovedem do toga, ja nisam zaboravio priču, ja sam zaboravio tekst, ali ti možeš to da pokriješ svojom improvizacijom i svojim nekim, jer znaš gde treba da guraš tu priču. Ovde sam samo u jednom trenutku me preseklo, brate, ako ja stanem, pritom nije live, nego je s matrice. Znaš, ako je live, sad band može da te sačeka, pa da se ti vratiš. Ovde, ako ja matricu zajebem, ja sam bio u zonu, brate, kako ću ja da se... I onda su mi krenule crne misli. Čekaj, brate, znači sve sa svojom karijerom do sada šta si uradio, može ti jednim nastupom sad padne u vodu. Ovo se prenosi live na RTS-u. Društvene mreže ima se šeruje beskonačno, brate. I verujte mi, upao sam baš bio frku ozbiljnu. U mom poslu nikad nisam upao takvu frku. Bio sam u zonu, pošto nemam iskustva tog, isto kao izlazim na main stage Exit festivala. I onda kada sam izašao na tonsku probu, kad sam čuo kako to zvuči, bio je Smoke tu, ja sam ga pitao, on mi je rekao sve, dobro je, tu mi je dao sigurnost, ja sam rekao, ok, brate, sad nema šta, izlazim, brate, i na kraju, hvala Bogu, brate, ali verujte mi, nije mi bilo sve jedno, brate. Ja sam baš mislio, brate, mislim, sad kako si ti naveo sve te detalje, kapiram razliku, ali sam mislio, pozorište, brate, to je scenski nastup. I jednostavno naviku si na scenski nastup. Ima veze, ali veruj mi, vi ste toliko u toj materiji, vi toliko to prolazite. Evo to što ti kažeš, ako ti misli odlete, znači koncentracija mi treba 100%. Ako mi misli odlete negde i ako ja nešto napravim neki bagić mali, čak i ako zamucam nešto sa svojim tekstom, ja nemam iskustva da se vratim kao što bi vi to umeli, razumeš, brate? Samo da nastaviš dalje, brate, i nemaš... Pa, na kraju što je najluđe, to se na probi, kad mi se to desi, to ja i uradim. Ali ovde mi je, jer nemam toliko iskustva sa tim nastupom i bila mi ozbiljna paranoja. Da, brate, zapravo ta trema malo i predimenzionira te neke stvari koje nisu toliko strašne. Nama se dešava, brate, da ulećemo, znači, pogrešan tekst na određeni instrumental, kao. Kreneš, na primjer, stvari hušaća, mi krenemo repamo za Sidulek ili tako nešto. Kad se napravi kumara, brate, znaš kako, brate. Vidi ga, joj, sram te bilo. Brate, znači, dešava se to i to ništa nije strašno. I u suštini samo kažeš, brate, remix.
remix Burazeru, praštite, braći i sestre, i to je to, brate. Pa jeste, ali vidi, tu kad je na nastupu, može kad ti imaš ovdje, brate, ja izlazim sa nekim... Brate, taj nastup ima težinu, brate. Ima s ozbiljnim facama sa naše scene, ozbiljni ljudi tu koji su ozbiljne faci koje ja cenim, nisu tu u tom trenutku, a više zaslužuju nego ja da budem tu u tom trenutku. Eto, kao na primjer, Husi, kao vi, brate, sve ostalo, vi ste više mnogo, vi ste, brate, rep. Ja sam tu, eto, kao neki, ne znam, gost, brate, tu, bez obzira što sam ja nahranjen repom onoliko. Ali, brate, ako tu userem stvar pred svim tim ljudima, brate, pa mislim, to je stvarno meni gasim. Da, veliki teret nosiš. Veliki teret je u tom trenutku bio, brate, ali dobro, hvala Bogu, sve je prošlo, posle sam imao na Arsenalu sa bendom, prošle godine smo svirali na Arsenalu, to je bilo, i pazi, tu nam se, na primjer, desilo da nam se u sred pesme, brate, ugasio ceo stage. Sve. Jer su prikačili bili neka legenda je prikačila na frižidere, brate, ceo stage, ispao osigurač, brate, ugasilo se, samo sve, kraj, bum. Ja rekao, okej, brate, ništa spustio, nema struje više, ništa, brate. Ja krenuo pričam s ljudima ovako, jedan na jedan, bez mikrofona sad, tu nemam problem, tu nemam tremu što se toga tiče. A i opet i bend je, znaš. I tu nam se desilo da pošto imamo jedan deo težak sa bubnjem, bilo je nekih lomova, i da smo malo tu ispali kao bend, ali isto to, upravo što ti kažeš. Samo sam sačekao, nastavio dalje, sve je bilo okej, ali tu sam bio opušteniji pa sam mogao. Ovde bi bilo ajde, brate, dobro je, hvala Bogu, sve je prošlo. Se ne vraća za emotivno pamćenje, brate. Kako vidiš, brate, tu povezanost između grafita i rap muzike? Je li ide to jedno bez drugog? Pa, brate, mislim da je to ta hip-hop kultura, mislim da to negde ima veze. Opet sve to je ta ulica o kojoj mi pričamo, ulica koja uglavnom, kad kažeš ulica, uglavnom ljudima nosi nešto negativno, nama koji smo odrastali na ulici, i to sad nije ovo, moram da se ogradim, ovo kad pričam, odrastali na ulici, ne znači da sam se ja upucavao s ljudima po ulici. Naravno. To ljudi tako, ti si odrastao na ulici, znaš, ali nije ni važno, nije bitno, ja sam i zaboravio su kamere tu, ja blame s vama u kraju, brate. Ali stvarno, ulica nama znači sve i svašta, nama znači između ostalog i to, crtanje, grafita i sve nešto što ti neko uzbuđenje stvara, jer je kao klincima dešavalo nam se da nas zbog toga privode. Drug moj je dobio šamarčinu od pandura pored mene zbog crtanja. Tada smo crtali, to je bilo 90, na primjer, 8. Mi smo krenuli da crtamo, zvali smo se GCB, kao Grafitus Crew Brdo. I to je jedno vreme kada su grafiti krenuli, mi smo na Brdu prvi krenuli da radimo grafite, crtali smo 98. 99. Posle već smo prestali, malo smo krenuli u nekom drugom smeru i došao je period kada su Bigs izbacivali, na primjer Cesta, moj drug s kojim danas crtam i s kojim sam odrastao, on je u mojoj ulici od moje sestre najbolji drug, on je u Figsu, i oni su radili po celom gradu, i ne samo po gradu, nego po Evropi, ozbiljno cenjena grupa. Dakle, u Bigzu sam nešto sedeo u studiju, bacio neku skicu i kao pošto će tu zgradu da svakako renoviraju, rekao, aj se spustim dole, nacrtam nešto na zidu. I dok sam crtao, samo mi se negde otvorilo u glavi pitanje zašto sam ikada u životu prestajao da crtam. A zašto? To je ono šta pokušavam da objasnim ljudima kad me pitaju zašto, šta ti je tu najvažnije, mislim, zašto uživam u svemu tome, je što dok crtam, bukvalno ne razmišljam ni o čemu. Znači, to je jedino tu mi se to dešava. Jedino u tom trenutku da si nešto toliko u tome, u toj linici, u toj boji, u tom pokretu, da li ovaj kef, da li sad ovo. Znači, ja samo osvestim da ja poslednjih sat vremena ni o čemu nisam razmišljao, da nekako očistiš stvarno misli od svega, jer ti šta god drugo da radiš, malo ti lete misli ovamo onamo. Ovde je toliki fokus i toliko, i to mi je stvarno lekovito. Pritom možeš da šalješ neke poruke, pritom te opet to vraća u neko detinjstvo, u nešto, i od tog trenutka smo napravili ekipu DST, pošto smo iz ulice Dostojevskog, i Dostojevskog cenimo onoliko, i onda je krenulo DST i od tog trenutka smo baš aktivni već godinama i crtamo svuda. Naravno, ne šaramo zidove koji su okrečeni, kao što to rade, na primjer, navijači često, sa čim se ja apsolutno ne slažem. Mi volimo da ukoliko je neki zid
išaran nekim glupostima i nekim ružnim rečima i ne znam čime, svim i svačim, onda volimo taj zid da pređemo grafitu. Da, jer znamo da ljudi u principu grafite ne diraju, a kad god okrečiš, neko će tu da, ako je to taj neki zid, ljudi će uvek nešto pišu, neke gluposti, ružne reči, žvrljotine, i to izgleda gadno, onda ajde kao, eto, malo da ulepšavamo. Da, brate, kad si pomenuo to, bukvalno da nađeš mir kada crtaš grafit, ja sećam tako meni dok sam basket igrao. Isto bilo, bukvalno izađem na koš i sam šutiram. Da. I, brate, to je taj neki moment, bukvalno zaboraviš na sve i nekako neki najlepši, najbolji mogući lek za glavu. Da ti se totalno rasteretiš, ne razmišljaš ni o čemu, bukvalno prazne glave, samo radiš mehanički nešto. Do duše, čitao sam baš neki tekst gde kažu čovjek kad se bavi nekim kreativnim stvarima, znači, bukvalno može da ne jede. Znači, ako baviš, nemam pojma, crtaš grafit, 10 sati možeš ti prođe da ne pojedeš ništa i da ne osjećaš glad. Brate, mi stalno to pričamo, vodu zaboravimo da kupimo. Brate, crtamo par sati, gutlja i vode ne uzme. Tako je nama bilo dok smo snimali neke prve spotove. Znači, totalno zaboraviš. Pogotovo ti, izađe jedan drugar sa kamerom koji nas snima i mi osmišljavamo šta bi mogao da snimi otprilike. Da. I sad padaju ti, znači, prvi spot koji je kao prošao malo zapaženje, to je Kud ceo i gangsta. U suštini, tu smo se sprdali. I tu smo smišljali te neke kadrove koji će budu mnogo gotivni, brate. I neke outfite i ovo i ono. I tu ima ono Kumela kadar kad silazi niz ulicu sa bejzbol palicom, brate. I to smo, brate, gledali i ti kadrovi toliko su nam, brate, ulepšali taj dan. Bukvalno zaboraviš da jedeš, da piješ, na sve zaboraviš. Samo ti ono da se snime što bolji neki kadrovi, što gotivniji i tako dalje. I to je, mislim da je to neophodno svakome. Da nađe nešto svoje tog tipa što će da mu ono čisti. Tako je. Tako nam je upravo sad ovaj podcast. Znači, u suštini, ja konkretno prvi put posle nekog dužeg vremena sam osjetio takvu neku dozu entuzijazma i ljubavi prema nečemu kao što je bila muzika kada smo tek počinjali. I nekako mi je ovaj podcast vratio to totalno. Prvo od sređivanja studija, šta ćemo, kako ćemo da ga ukrasimo, ovo, scenografije i tako dalje, do gostiju, do tematika koje hoćemo da obradimo i sve to. Tako da u suštini taj kreativni deo ispunjava čoveka i nekoga hrani, kako bih rekao. Tako je. Dakle, i ta, što ono, bleja, ali opet iz te bleje da izađe nešto, da se rodi nešto, da to ne bude ono... Tako da, ovo podcast, ma nema jače priče. Dođeš, pričaš tu malo, ovo, ono, zablejiš, brate, i završio si jednu epizodu, kačiš na YouTube i to je to, brate. Tako je, stvarno tu vam želim svu sreću, brate, jer vam je namera baš dobra. Hvala puno. Brate, da se dotaknemo još malo pravoslavlja. Iskreno, prilično onako interesantno, s obzirom da ni sa kim nismo do sada pričali na tu temu, a eto sa tobom možemo, da kažem, kako si spoznao Boga, kako se rodila, da kažemo, ljubav prema veri generalno, prema crkvi, kako si odlučio da počneš da misionariš, s obzirom da dosta promovišeš pravoslavlje i tako dalje. Mislim, naravno, ti nam eto otkri u nekim, da kažemo, granicama koje tebi odgovaraju i koliko je tebi udobno što se toga tiče, ne znam koliko si voljan o tome, tako da pričaš na taj način. Da, pa znaš šta je malo nezgodno kad pričaš o tome, nekako postavljaš sebe, sad sam ja nešto, zato što sam ja nešto osvojio, neki stepen toga, pa sad kao ja jednom, znaš, malo ti to gordost hrani. Znam, ne, apsolutno, zato i kažem. Da, to ne volim, međutim, uvek baš oko toga volim da pomenem kako je, eto, pravoslavlje i naša vera je najlepša baš zbog toga što nema prvih i poslednjih. Dakle, mnogi prvi biće poslednji, mnogi poslednji biće prvi. A to je baš to. Znači, ništa ti ne znači da što neko 30 godina je u tome, a neko je 5 dana u tome. Jer taj koji je 5 dana u tome možda na bolji način priđe tome nego ti koji si 30 godina u tome i koji si zalutao. Dakle, to kada se, znate i sami, kada na taj teren stupiš, to je ono nanohirurgija, bukvalno. Znači, da slučajno ne sklizneš, da se ne pogordiš, da te nešto ne prelasti u smislu tom da si ti sad nešto bolji od drugih u bilo kom smislu. Naprotiv, ti kada zgaziš na taj teren, shvatiš koliko si zapravo gori od drugih. Tako. Baš zbog toga. I baš svaki dan što više znaš o tome, to si u većem problemu. Jer ne možeš više da ne znaš to. A ako već znaš, ako ne osvajaš to, onda nazaduješ i ne baviš se na pravi način tim. Ali negde kroz detinjstvo i kod mene se uvek slavila slava i tetka moja je negde bila malo dublje u crkvi i često mi donosila knjige koje su mi se tako gomilale ili u jednom trenutku. Zato ja i kažem, svako ima svoj put, svako ima trenutak u kome će da stupi na taj put ili zbog ovoga ili zbog onoga. Neki ljudi moraju da udare glavom u zid da bi, mislim, to je najgore, mora ti se desi nešto, ali to je njihov put. I to jeste lepota naše vere, upravo to što nema taj
agresivni pristup da joj se priključiš. Dakle, naš Bog je Bog ljubavi i ukoliko ga zoveš i tražiš, on će sigurno doći, ali ti se sigurno neće nametati. Tako je. I to je ono što je najlepše, što je mene negde i privuklo svemu tome, što sve možeš, ništa ne moraš. Tebi čak i za post kažu, posti koliko možeš, posti kako možeš. Jednostavno, svaki taj, pa ćeš polako ulazit ćeš u to, svaki taj trenutak kada se ti odričeš nekog svog zadovoljstva koje možeš u tom trenutku da konzumiraš, bilo šta god da je to bilo, to je negde neki poligon na kom ti, zapravo trening neki, gde ti napreduješ. I opet, kao i za fizički trening je ono isto važi, no pain, no gain. Dakle, baš zbog toga moraš i da se pomučiš u svemu tome, ali da se vrati sad na ovo, na to misionarenje, opet ću se vratiti na ono, stalno mi je to pred očima, ta rečenica lekaru prvo sebe izleči. No. A to je maltene nemoguće. No. Dakle, ako razmišljaš baš tako 100%, nikada nećeš ni misionariti. Jednostavno, s druge strane, volim da ispovedam to, jer znam da ću biti napadan i onda često kada nešto tako kažem, pa kad mi jave, napadaju te, ja budem ono, to znači da je dobro, znači da si zapravo, mislim, kad čuješ ko te napada, znači da si negde na dobrom tragu, ali onda opet odmah pazi da ne padneš. Ako svakog trenutka kad misliš da stojiš, kad pomisliš da stojiš uspravno, bolje odmah sedi da slučajno ne bi pao. Tako da, eto, to je na svakodnevnom, ja ništa nisam osvojio. Sve što sam osvojio, svaki dan prolijem. Dakle, dala krava litar mleka, pa ga posle prosula, razumeš? Ja to svaki dan radim i to svaki hrišćanin koji je iskren sa sobom radi i zna da radi i onda, ali zapravo to non stop, to dizanje i vraćanje tome, to je nešto što mene, što mi uliva stvarno negde ljubav i veru, da je sve to baš tako kako treba. Naravno, brate, i na kraju kraja svačiji put, to je svačiji odnos sa Bogom je jedinstven na svoj način. Apsolutno. Znaš šta, evo, izvini što te prekidam, pomenut ću ono što je meni moj duhovnik kaže, neće se spasiti onaj koji ne radi ovo, ono, ili radi ovo i ono u smislu pozitivnih stvari, nego onaj koji ima odnos sa Gospodom. I to je to, kao i svaki roditelj, on traži odnos sa tobom. Znači, koliko god da ti grešiš u okviru odnosa sa svojim biološkim roditeljem, roditelj ti neće zameriti ukoliko se ti njemu vraćaš, razgovaraš s njim, pa opet odeš pogrešiš, pa se opet vratiš, pa mu kažeš da si pogrešio, pa te on opet posavetuje. Ali ako se ti sklanjaš od njega, bežiš od njega, ne želiš da razgovaraš, ako on nema uvid u to što radiš, to je problem u okviru porodice i u okviru otac, majka, deca. Tako da, eto, tako isto treba posmatrati i taj odnos. I non stop biti u odnosu. Tako je. Sa našim roditeljem. Naravno. Da. Naravno, to je, mislim, u suštini i najvažnije ono i da eto, čovjek se trudi, da jednostavno, što ti kažeš, nego je taj odnos sa Gospodom i... Da. Teško je mnogo, znaš šta, kad pričaš o tome, opet priča o sablažnjavanju, što radimo i kroz muziku i filmove i kroz sve, kroz svaku moju rečenicu ja mogu nekog da udaljim od ovoga i to sve ide na moju dušu. Tako da, u principu, ne treba mnogo pričati o tome, ali mislim, znam da ste na istom putu. Nema šta, i nama je, eto, da kažem, ovo je, mislim, i iz neke najbolje namere, zato što nam je želja, eto, da približimo i našoj publici i ljudima koji gledaju Hudcast malo i te neke teme, tako da u suštini da se i o tome razgovara iz razloga, meni se jako svidelo kako ti to radiš i u suštini, eto, ja u tome vidim i najbolju nameru i ne vidim, mislim, naravno, nisam ja niko ko je merodavan da to kao komentariše ili donosi neke zaključke o svemu tome, ali jednostavno, meni se to svidelo i u tome vidim neku najbolju nameru i u tome vidim neku iskreno ispravnost. U suštini, kad pogledaš, jednostavno smatram da je tvoj motiv u potpunosti ispravan i da je to jedna jako lepa stvar da želiš da približiš mladima, u suštini, veru, Hrista, generalno pravoslavlje, tako da, eto, hvala, što se nas tiče, poštovanje za to. To isto mislim za vas, stvarno, jer i pričali smo više puta, zaista to mislim, jer to i jeste negde
poruka mladima da je moguće i jedno i drugo. Dakle, da mi nismo, ne znači to ako ideš u crkvu i ako živiš neki liturgijski život, da si ti neki svetitelj, niti bilo ko od nas to misli naprotiv. Mi smo svi bolesnici koji idemo tamo i koji se skupljamo tamo i baš zato idem da negde se lečim od svega toga, od ovog mraka u kom živimo i kojim ja nije. Sad ja se opirem tom mraku i ja ulazim u njega svesno na razne načine, između ostalog i evo svim tim porukama koje kroz svoje neke kanale, da li su to tekstovi, da li je to muzika, da li to opet negde šalješ, onda opet moraš i da se pereš, da se čistiš, tako da sve je to moguće i sve je to negde spojivo jedno s drugim. Jer ljudi kažu šta ti, a ovde s druge strane ideš na žurke i to, naravno, mene hrani zajednica, mene upravo to braća i sestre s kojima mi možemo da idemo gde god zajedno i od liturgije do žurke i da znamo, da budemo apsolutno svesni, ali to dok god smo zajedno i dok god je ta negde sloga među nama i ljubav, nema šta da brinemo, to biće sve u redu. Apsolutno, brate, i to je ono isto kao što smo rekli, znači svaki odnos čoveka i Boga jedinstvene, postoji isti put za mene, tebe, kuma i ne znam još 5 različitih ljudi, svi imamo neke svoje... Niti Bog više voli tebe nego mene, nego i njega, tako je. Tako, i svako će spoznati na kraju Boga na neki svoj način, tako da u suštini neko mora, što ti kažeš, i da udari glavom u zid, neko ne mora, neko ovako, neko onako, ali u suštini bitno je da svako dođe do... Tako je i u određenom trenutku će sigurno doći ovako ili onako, ali ti kad pogledaš, evo sada ja gledam i rap scena, pa reperi baš često ispovedaju Hrista. Ispovedaju svoju veru, šta god, ali ispovedaju veru. Dakle, u tome su, jer baš zbog toga što ti razmišljaš o tome, izbacuješ to na neki papir, proživljavaš sve to i svoje neke teške trenutke, i svoje neke misli u datom trenutku, i svoje neke stavove koji su promenljivi, koji se menjaju od trenutka do trenutka, opet kroz sve to negde, zato ja volim rep. I zato mi je to negde, jer je to ko iskreno i ko se iz srca time bavi. Tako je, tako je. Kumela, ili imaš ti još nešto ili ćemo da prelazimo na top 5? Samo da ne zaboravimo nešto jako bitno. Doneli smo ti ovu našu majicu, vrate, za staru školu. A vidimo je Hello, my name is. Bravo, brate. Eto ga. Tako je. I, brate, ovo te časti, naš partner Parfumer's Choice, od uskoro će biti u DM-u, u prodaji, znači to su parfemi iz Velike Britanije koji su postojani izuzetno, do 12 sati se zadržavaju, tako da nama su bomba gotivni, što se kaže. Hvala. Ja ću vas pitam da li možda imate XL nekad, ne mora sad. Znaš da kući ja gledam da li, ja sam čuo što je najgore od svega, ja sam razmišljao da lem, da li. Da, brate, ljudi često misle, ja sam 190 visok, imamo, znaš, tako da uglavnom... I gotiviš oversize malo. Oversize uvek, da, ali dobro. Nema šta, ne, bit će naravno, brate, nema greške. Sigurno, brate, tako da nije frka nikakva što se toga tiče. Top, pomogu ostavim ovde. Naravno, brate, ovako, mene zanima, s obzirom da rep i gluma se u dosta slučajeva prepliću. Ima, znači, dosta glumaca koji su i reperi, koji su i, da kažemo, i dosta glumaca koji su reperi, ima dosta repera koji su probaju glumi i tako dalje. Tvojih top 5 glumaca i repera? Aha, dobro, da, načeli smo. Rep smo već bili načeli sa mojim ajde glumaca. Znači, tipa, Will Smith, ne znam, da damo neke primere. Will Smith se otprobao i u glumi i u rep muzici. I 50 Cent isto. Ice Cube isto. Ice-T, Snoop, Ice Cube, RZA. Da, RZA je radio i filmsku muziku. Da. Koliko sam skapirao otprilike, on je jedan od top 5, da kažemo, filmskih producenata, što se muzike tiče. Tako je. I igrao u dosta filmova, baš. Da. Ko ti je, da kažemo, eto, tvojih top 5 koje bi izdvojio da su ti se dopali, eto, glumci koji su, reperi koji su se oprobali u glumi, da ti se onako dopalo kako su oni odglumili neke svoje uloge? Aha, reperi koji su se oprobali u glumi. Da, ajde, tako ćemo da ga definišemo malo bolje. Pa, brate, znaš kako, Ne mora ni top 5, u suštini, eto, da vidimo neke primere. Pa vidi, meni su, na primjer, filmovi u kojima je Pak igrao top. Da, kao što je Juice, na primjer. Juice, Bullet, brate. Bullet, isto. Meni je to jedan od omiljenih filmova, ikada. Tupak je hteo da napravi svoju filmsku industriju, koliko sam ja upućen, ali tako? Ja ne znam da li je moguće. Sigurno, zato što on se kao klinac išao je na glumu, škola glume. Njemu je to bio prvi poziv, on je tako i krenuo. On je išao prvo na glumu. Tako da, dosta mi se sviđa to Gridlock, ono što je radio sa ovim Steve Buscemi. Gridlock je radio sa ovim...
Jao, kako se nije Steve Buscemi, nego... On što igra u 4 sobe, brate, uvek zaboravim, nije ni bitno. Radio i sa James Belushijem, onaj film kad su oni panduri. Dosta filmova ima, ono, Above the Rim isto. To smo kao klinci gledali, ložili se, da. Da, to mi je sve bilo super. Ice-T njega prozivaju da je stalno u onom njegovom fazonu i čak i u filmovima jeste. Meni je Straight Outta Compton bomba film. Sviđa ti se? Meni je bomba film. I meni je dobar, brate. Iskreno, baš mi se sviđao. Skoro sam ga ponovo pogledao jer su ga skidali s Netflixa i kao ajde pogledam. Brate, baš je dobar film, iskreno. Ice Cube igra baš Ice Cube-ov sin. Sin, da, čak i Drea, mislim Dreov sin. Nije Dreo sin, da. Da, Dreov sin, da. Ali mimo to kao glumaca, repera, pa čekaj bre, pa i Childish Gambino. I on je isto glumio i to ludilu ulogu ima u onoj seriji Community. Childish Gambino, kako se on zove, što je ono This is America. This is America. Znaš onaj spot njegov, bio je pre par godina ekstremno popularan. Znaće ljudi. Što se tiče samo baš glumaca, ne znam, ja na primjer volim, Robert De Niro, evo sad ovu posljednju seriju, genijalac, stvarno. Iako se s njegovim privatnim stavovima nešto u posljednje vreme ne slažem, ali nema veze, on mi je tu u top 5 sigurno. Ima glumica koje su mi u top 5 glumaca, a to je na primjer, dobro, Kate Blanchett, Meryl Streep, naravno. Mark Wahlberg, brate. Eto, i on je isto kombinovao muziku i glumu. I on je producirao sve i svašta i filmovi su mu ludilo. I ja, na primjer, njega baš volim kao glumca, jer to se moji kolegi neće složiti, jer on nije kao neka bravura glumačka, ne znam ja šta, ali ja ni ne mislim da glumac treba svaki da bude baš to. Meni se kod njega baš dopada to što je tačno, što je tačan. Znači, on radi tačno koliko treba da radi i to je ta radnja. On radi to savršeno, funkcija je uvek za taj film, jer ipak glumac treba bude, ako glumac bude iznad filma, onda nije dobar film. Mislim, džaba sve. Znači, mora glumac da bude negde funkcija tom filmu. Tako da, eto, naravno, mislim, ima i gomila od naših isto glumaca, uvek sam voleo to Batu Živojinovića, Gagu Nikolića, pa mislim i od mlađih mnoge. Ne znam šta, jel trebaš nešto to da kažem? Nema šta, brate, to je u suštini to. Tu sam nabrao, što se tiče... Može i na brzaka, samo još. Top 5 kultnih filmova koje ne smemo da propustimo, bukvalno, mi ljubitelji kinematografije. Pa da, dobro, Big Lebowski, Bullitt, ali Bullitt, sa Mickey Rourkeom, ja taj volim. Znaš, kao kum, dobro, mislim, naravno. Koji film? Ja volim, na primjer, Wes Andersona, sve njegove filmove baš volim i tu estetiku obožavam. Kod njega bih baš voleo to kao, u principu nikada nisam patio, nikada nisam imao želju da glumim kod kao to nešto, da glumim u nekim Hollywoodu ili šta već, ali mi je Wes Anderson, kad bi me on pozvao za nešto da mu nosim tacnu negde, ostavio bih sve, bukvalno, znači u tom trenutku to je jedini reditelj koji mi je baš onako, njegove filmove baš volim. Što se tiče repera, eto da ponovim i to, Tupac, MC8, Boney, Mobb Deep, ne znam, ko bi još mogao tu da uđe, ajde da bude u 5, Dog Pound. Pa Ice Cube mi je bio malo previše uvek sirov, nekako sirov. Ja sam volio to više, ne znam, Warren G, taj G-Funk fazon. Too Short možda, a? Gdje u stvari imaš, brate, kokteli, brate. Ma idi, brate, Too Short. Jedino što su Too Short mu je tekstovi su mu stvarno degenski, mislim. Sve o ribama, znači sve riba. Razumiješ, zbog toga ga ne bih uvrstio tu u taj, kao nije mi kompletan, ali da, Too Short isto, da. Pravi, brate, Dog. Method Man, brate. Pričamo o reperima koji su se oprobali u glumi. Ne, ovo naveo... Sad sam navodio kao top 5 repera, da. A Method Man, da, Rza mi je, na primjer, Džza mi je sigurno isto u top 10 repera. Da. On mi je iz Wu-Tanga omiljeni.
Iako Method Man ima najspecifičniji glas i Redmana sam volao. Meni prva kaseta koju sam kupio mi je bila Redman. Ja sam kao klinac više volao Redmana nego Meta, brate. Isto, Sad više Meta. isto. Ja Method Man. Method Mana, da, sada, da. Sad Meta, ali ono, ranije Redman mi je bio, brate. Da. Dobro, NASA sam isto voleo baš dosta. Brate, i on je isto... Jeste, kako nije, kako ne. Samo što malo mislim da je lajsno u zadnje vreme. Jeste, a? Da, izgleda da je malo, ali nemam pojma, mislim, nisam nešto ispratio pretjerano, pa da ne bude sad da... Drago mi je što sam i tu bio uvek na pravoj strani, jer evo sad vidiš šta se sve dešava, odmotava se celo klupko, to je te jezive industrije američke, nećemo da pominjemo te demone uopšte, ali eto, uvek smo bili na pravoj strani, jer i kao klinac sam imao osjećaj, Paki uvek bio protiv njih, brate, uvek sam bio negde, ne mogu, imao sam neki organski otpor prema njima svima i na kraju se ispostavilo da to ima negde utemeljenje. Ne, baš Brate, jezivo. prosto osjeti se njegova energija nekako, ja isto njega doživljavam kao da je bio isproban. U suštini, s obzirom da čovek, iako nekad može da slaže što se reči tiče i tako dalje, može čak i dela, ali, brate, on je bio jednostavno, njegova energija je takva bila da prosto ne možeš da ga doživiš kao neko ko je negativan. Tako je. Znaš šta, on je pred kraj života, kad je ušao to sa Shug Knightom i to Death Row, malo je to njega već pomutilo i on je ušao sa tim, on završava Machiavelli album sa This is the War. Kao kreće rat, kreće kreće haos, znači ceo taj album, meni je Machiavelli omiljeni album, ali je dosta onako mračan i dosta, ja zato i mislim, to je opet Božja volja, mislim da je njega Gospod spasio, da ga izvukao, da previše, jer je mnogo dobrih poruka on dao. Mnogo poruka je dao koje su ostale, pa evo ti, nije slučajno što Kendrick Lamar, brate, toliko paka ističe. Eminem isto, Eminem nikad nisam voleo kao repera, ali isto, on je isto na toj nekoj dobroj strani. Pa. Eminem. Ne znam, brate, šta bi te. Eminem? Da. Ja zbog Eminema, brate, se bavim repom. Stvarno, ja ga nisam voleo nikad. Ja ga nikad nisam voleo, ali ne znam sad baš što se poruka tiče i svega toga. Ne što se poruka tiče, ne, ja ga zato i nisam voleo, jer bilo to nešto, brate, opterećuješ me svojim porodičnim problemima, ali ne to, nego vidiš da je ispalo da je u ovoj celoj frci, on opet sa ove neke strane. Jeste, to da. Da, znaš, na to mislim, da. Brate, ostalo nam je još, ima Kumela par specifičnih pravila, imaš 5 šuteva, brate moj, da te vidimo. Kakav si basketaš. Na ovu stranu, brate. Kao da. Na ovu stranu leđima, noga gore. Što ima pravilo? Ima sve, brate. Evo ti imam ovde i blokadu. Lakat na klupu i ne sme sa klupe lakat da se mrdne. Znači ovako. Da. Mogu jednom rukom, a? Da jednom, da. Dobro. Opa! Idemo! Brate, bez kostiju. I nešto sam slomio. Brate, ekser je ispao. Ova! Čekaj sam da vidim. 1-1. 1-1. 5 komada, a? 5 komada. Jao! Kroz noge moj. Kroz noge. Prošlo uvek kroz noge. 2-2, onda računamo 2-2. 2 nam je rekord sad. Opa, 3-2. Brate. Gde lomi, sve polomi. Čekaj, samo da vidim gde je ovo. Evo ga ovde ispod klupe. To je to. Morat ćemo zakucamo malo bolje. Viš da Vića nemaš i, brate. 3-2. Evo, to je bilo... Oduzimamo ti jedan zbog ovoga. Ovo je bilo banana, brate. Daj dodaj pero, molim te, vezan sam ovde, brate, ko kravat. 3-2, a? 3-2. 4-2, ja mislim. Ali nek bude 3-2. Nek bude 3-2. 3-2. Ajde, 4-2. Nema veze, eto, da bude da sam izjednačio. Još jedan za svaki slučaj. Da ne bude da smo nepošteni. Volim ove sobne igre, brate. Izjednačio si rekord, brate. Ko je dao 2? Tole. To legenda. Eufrat 1 i nikad drugi nije dao. Brate. 3 od 5. Svaka čast legenda. Braćo, nema šta. Koja je druga? Ajde. To je to. A ne, rekli ste imaš neku. Ne. Čekaj, marker se potpiše. Brate, dobro je, brate, uredniče, pa šta je ovo, zaboravili bi potpis, brate. Dajte marker. Brate, urednik je kriv za sve. Evo ga, glavni dežurni krivac. Znaš šta, u principu kao tag mi je Njez, ali promenio sam sad skoro, pošto je meni zapravo Njez, to je moj nadimak iz kraja, znači nije nešto što sam ja smislio, nego su me tako zvali Njez, Zden, to je bilo Njezdereli, u stvari Njezdereli, onda je bilo Zden, Njez, sve Rili, neki me zovu Rili, neki me zovu Zden, neki me zovu Njez. Onda sam kao Zden, ipak Zden nisam hteo da plasiram jer mi je to negde previše intimno.
Dobar je, brat. Pero, tepenice, nema veze. Nema veze, piću. Nema veze. Daj što bi rekli Novosađani, peratonicu, brat. Ali sam onda promenio, malo sada u posljednje vreme imam novi tag, vežbam ga još uvek, tako da tim ću da se potpišem. To je zapravo akronim od ZDN, je NDZ, to su ta slova, a ENDZ je, pošto ja slušam dosta, nema veze, našli smo. Pošto slušam dosta grime, znači kada je krenuo taj američki rap malo da bledi, ono što ja volim, kad je krenulo to, posle 50-a zapravo je krenulo nešto to nizbrdo, ja sam se prebacio na Engleze i oni rade taj grime, kidaju ljudi, bukvalno. I isto ima tu glumci koji su tu bih nabrojio pre ovih, taj Dave, on je grimer koji je glumac u, ne znam, jeste gledali seriju Top Boy? Ja nisam, jasni sam. Brate, to mora gledate, brate, to je na Netflixu, to je ono u ulici, znate kakva serija, tu igra Kano, on isto kida i grime. Tako da grime mi je, oni imaju skills, imaju lyrics, imaju bukvalno sve, ubijaju ljudi. Rade uglavnom one take. Šta ovde da izaberem? Bilo koji marker, da? Da, daj crniću, brate, ako ima. I oni, nećete verovati, to sam se iznenadio baš. Ovo je najbolji. Ovo ja mislim najdeblji. Bravo. To sam se baš bio iznenadio. Oni kraj zovu ends. Znači kao end, kraj, kao što je nama isto kraj. Znači, neverovatno. Kod ili end. To bilo end, kao ends. Nisam znao, kod Amerikanaca nikad to nisam čuo. Ovi zovu ends i onda je meni to bilo ends. Onda smo radili neko vreme po kraju ends, a zapravo je ZDN, isto je. I onda sam krenuo malo tako da tagiram. Gde da se potpišem, brate? Gde god te volja, brate. Evo, ispod braća ovde prti. A neće, tu će sede ljudi, ovde ću vas uvek vidi. Svako će mislim da se razmišljaš tagerski, nema šta, brate. Pa da se vidi, brate. Brate, normalno. Dobro. Znači, još uvek ga vežbam, svež je, tako da ovde je, ali kad ga vidite po gradu, moj je. Da. Meni uvek bilo komplikovano za crtanje, brate. Onda imam ovaj neki moment, volim ove krugove, ovde stavim 1, 1, 0, 3, 0, to je brdo. Ovde pukne jedna zvezda i ovde ide jedan Do jaja. Eto ga čisto, brate, daj, može ovde jedna linica. Pink. To je to, braćo. Puška, brate. Da. Brate, hvala što si nam ulepšao ovu epizodu. Hvala vama, braćo, na pozivu i samo cepajte ovo vaše, kidate i ja sam veliki fan. Hvala, brate, takođe. Nadam se da ćemo se jednom i na stage-u sresti. Daće Bog, brate, bit će prilike, sigurno. Tako je. Ljudi, hvala vam što ste gledali još jednu epizodu Hudcasta. Svakog četvrtka od 18 časova na kanalu Big Group Paja Kratak. Vidimo se, braći i sestre. Pozdrav. To je to.